Posle izveštaja o rezultatima lokalnih izbora Gradske izborne komisije i verifikacije mandata, odbornici su na tajnom glasanju za predsednicu Skupštine izabrali pedijatra dr. Kumilenu Dimitrijević. Zamenica predsednice Skupštine je diplomirani ekonomista Katarina Tančić. Prvi put na čelu lokalnog parlamenta su žene. Za sekretara Skupštine na današnjoj sednici imenovan je do sadašnji sekretar Saša Jovanović. Ovo je veliki lični izazov za mene, jedna promena i naravno nijedan posao, ne može da se radi do kraja kada radite više njih u isto vreme, tako da moja velika ljubav, pediatrijski posao će sada malo mirovati, ali ću ja naći način, znači ovo je sada upućeno mojim pacijentima, koji se brinu, ko će ih lečiti, imamo mlade lekare, sposobne, tako da ne treba da brinu. Znači ovo jeste izazov lični za mene i posebno mi je drago što sam prva žena koja je izabrana na ovu funkciju. Sastav odbornika je odličan, dopao mi se, ima tu mladih dosta, znači bit će puno energije, a u isto vreme ima i starijih, iskusnih, ima mudrih glava. Počestovana sam na izboru za funkciju. U toku ovog mandata obtrudiću se da što bolje radimo funkciju, da što više... Uh, uradim za ovaj grad, za bolje život, za mlade, da sa mojom predsednicom Skupštine što više ja doprinesem. Na tajnom glasanju za gradonačelnika je ponovo izabran do sadašnji gradonačelnik Vladan Vasić. Ovo je njegov drugi gradonačelnički mandat, a pre toga je u tri mandata bio predsjednik opštine. Gradonačelnik Vladan Vasić je posle izbora rekao da je u proteklom periodu bilo mnogo sjajnih trenutaka. Bilo je i teških trenutaka, bilo je i grešaka, ali je bilo više uspeha, rekao je Vasić. U svom ekspozeu zahvalio je svim do sadašnjim saradnicima i funkcionerima i odbornicima, a posebno do sadašnjem Skupštine Milanu Popoviću. Pred nama su i dalje za u oblasti infrastrukture, privrede i zapošljavanja, rekao je između ostalog gradonačelnik Vasić. Najpre da kažem da je velika čast, ali veliko zadovoljstvo i velika obaveza zaista da ponovo budete izabrani za gradonačelnika Pirota peti put za redom. I želim da se zahvalim svim mojim dosadašnjim saradnicima. Od 2003. do 2020. bilo je zaista mnogo saradnika. Nadam se da ćemo nastaviti put uspeha, put napretka i da će Pirot u naredne četiri godine još više napredovati. Svi smo svedoci koliko se Pirot promenio u proteklih 15-16 godina nabrao sam mnogi rezultate od izradnje objekata, infrastrukture, otvaranje novih pogona, velikih investicija u svim oblastima društvenog života i nadam se ćemo tako nastaviti i u narednom periodu. Očekujemo dobru saradnju sa vladom Srbije, sa svim ministarstvima, očekujem dobru saradnju projekte koji nas čekaju sa njima, projekte koje nas čekaju sa Kancelarijom za javno ulaganje, projekte koje nas čekaju iz budžeta grada Pirota koji je uvek bio dobra osnova za projekte, dakle zaista očekujem jedan napredak u projektima i uopšte u napredovanju u svim oblastima života u narodnom periodu. Želim da čestitam i novo izabranim a, funkcionerima, želim da čestitam dostadašnjem i da se zahvalim pre svega dosadašnjem predsjedniku Skupštine grada Milanu Popoviću. Na predlog gradonačelnika na tajnom glasanju za zamenika gradonačelnika izabran je Miloš Colić. Posle 12 godina odborničkog mandata u kontinuitetu meni je pripala čast da a, u jednoj novoj formi doprinosim razvoju grada Pirota, to je za mene zaista velika čast, tu sam se rodio, tu su se moji roditelji rodili, žive moje deci, nadam se da će ovo, i njihova pokolenja živeti. Sa druge strane, to je velika odgovornost i ja sam siguran da će i svi funkcioneri novo izabrani i odbornici sa čvrstim nogama na zemlji raditi u interesu grada. Možete očekivati od mene jedno odgovorno ponašanje i pre svega prihvatanje kritika. Smatram da niko bez prihvatanja kritika i bez analize kritika, bila je ona od opozicije, a pre svega od građana ne može biti bolji. Za mene možete očekivati predan rad i nadam se da ću opravdati očekivanje. Izabrano je i devetočlano gradsko veće u kome su pored većnika iz redova SNS-a i većnici iz SPS-a, budući da je SPS deo vladajuće većine sa SNS-om. Članovi gradskog veća su Aleksandar Čirić, Mimica Kostić-đorđević, Bratislav Rašić, Bojan Ranđelović, Dejan Ranđelović, Slobodan Petrović, Sreten Savov, Lalka Čirić i Ivana Jovanović. Gradonačelnik Vasić je rekao da će biti kadrovskih promjena na čelu pojedinih ustanova kulture i javnih preduzeća, čiji je osnivač lokalna samouprava. Moramo da razmislimo o nekim direktorima Ustanova kulture, jer direktor u Doma kulture je isti kao mandat. Direktorka arhiva je postala direktorka gimnazije, dakle i u arhivu treba tražiti rešenje. Konkurs za direktora Vrtića je poništen. Verovatno ćemo predložiti ministarstvu da postavi vede direktora, onda da obnovimo konkurs. Dakle, ima dosta posla, ali konkretno što se tiče javnih proizveća, mislim da ćemo sačekati proleće 2021. da podvučemo crtu, da im dozvolimo da završe četvrogodišnji mandat i da onda vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Podsećamo da je na lokalnim izborima u Pirotu lista Aleksandar Vučić za našu decu pobedila i osvojila 36 od 56 odborničkih mandata u lokalnoj skupštini. Nosilac liste bio je aktualni gradonačelnik Vladan Vasić. Lista najbolje za Pirot osvojila je 7 mandata. Lista Socialističke partije Srbije ima 6 odborničkih mandata. Pobeda za budućnost Pirota profesor Vladica Tošić 4 odbornička mandata. Lista Koalicije za kraljevinu Srbiju Miloš Todosjević ima 2 odbornika, a lista Srpska desnica Pirot može bolje Ninoslav Čirić, je jedan odbornički mandat